Dakle, danas da prođu ovi oblaci i vikend donosi sunčanije vreme. E, onda dobra preporuka da odemo možda negde i da plivamo. I ovog leta treba da iskoristite svaku priliku da plivate, bilo u moru, jezeru, bazenu. A zašto? Zašto je plivanje, kažu, najbolja vežba? Saznaćete danas u našoj rubrici Na zdravlje. Bez obzira na godine, pol, telesnu težinu, fizičku kondiciju, plivanje se svima preporučuje. I za stvaranje kondicije, ali tako i za razvoj kardiovaskularnog sistema i održavanje dobre forme. Zašto je plivanje najbolja vežba? Zato što angažuje sve naše mišiće, a najmanje ne zamara. Srce, pluće i drugi organi i te kako će nam biti zahvalni. Za decu je jako bitno i zbog razvoja, naročito sistema za disanje i kardiovaskularnog sistema. Uči se ritmičnost i ta ritmičnost u disanju i potreba da se na određeni način udiše i izdiše, praktično će razviti naša pluća i zato je plivanje terapija, recimo, za astmu. Sva deca koje imaju astmu bi trebalo da plivaju. Plivanje se savjetuje i onima koji imaju problem sa zglobovima. Koji imaju artritis, plivanje je isto veoma preporučljiv po ovaj sport, kao i za osobe koji imaju hipertenziju, znači povećani krvni pritisak, jer će i njima krvni pritisak pasti. Pomaže kod mršavljenja. Zavisno od toga koliko je telo potopljeno u vodu, ono je toliko prividno lakše. Praktično, ako je telo potopljeno do vrata, onda vi imate samo desetinu svoje težine, što je recimo za ljudi koji su izuzetno gojazni, izuzetno bitno, jer na taj način se neće povrediti, a istovremeno će potrošiti kalorije i oslabiti. Koliko ste samo puta imali osjećaj da nakon stresnog dana voda ispira sav stres i brigu? Istraživanja su to i potvrdila. Centralni nervni sistem kažu da, da plivanje utiče praktično kao joga, s obzirom da ta ritmičnost koja se postiže u plivanju, s druge strane taj šum mora, vrlo često i ptičice i svi ti ostali zvukovi dovode značajno do smanjenja lučenja hormona stresa, odnosno kortizola, tako da plivanje ima praktično sedativni efekat. Ipak vodite računa kada i gde plivate. Ne treba praviti jako velike razlike da se pliva u izuzetno hladnoj vodi ako ulazite sa izuzetno toplom, tako da kažem, okolinu sa 36 stepeni i dođete u neku vodu koja je 18 stepeni, ali sa druge strane, ako je koristite u terapijske svrhe, naročito ovo što sam pomenula za zglobove, onda je potrebno da voda bude malo toplija. Recept klinike Na zdravlje, plivanje utiče pozitivno na srce, pluća, smanjuje stres i poboljšava san. Plivanje se preporučuje kod astme.